Interesovanje u regionu i dijaspori za prvo izdanje X Faktora u Srbiji je veliko, a danas je objavljeno da ovaj show počinje da se emituje 14. oktobra. Producent X Faktora koji će se emitovati u Srbiji, Mirko Vukomanović, otkrio je danas da će se prva epizoda popularnog šoua emitovati 14. oktobra. Ovaj program biće emitovan u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Makedoniji, dok će se Hrvatska pridružiti sledeće godine. X Faktor Adria snimaće se u Pinkovom studiju u Šimanovcima, a veliko finale biće održano u Kombank areni 10. februara sledeće godine. Očekuje se veliki broj ljudi koji će učestvovati u ovom takmičenju. Prema procenama organizatora, više od 10.000 ljudi će se prijaviti za show, dok će na poslednjoj audiciji u Beogradu biti maksimum 300 ljudi. Kada se radi o gostovanjima u emisiji, produkcija pregovara sa velikim zvezdama kao što su Pink i No Doubt.